Prijateljstvo između srpskog i kineskog naroda pokazano je, dokazano i potvrđeno u najtežim trenucima kroz srpsku istoriju, kaže predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Sa kineskim ambasadorom razgovarao sam pre svega o infrastrukturnim projektima koje smo zajedno pokrenuli, a od kojih će, dodaje Vučić, imati korist brojni gradovi u našoj zemlji. Posebno će biti zadovoljni građani Arilja, Ivanjice, Sjenice, Pazara i drugih, zbog toga što ćemo da pričamo o nastavku saradnje i izgradnje autoputa prema Boljarama, prema granici sa Crnom Gorom, ali i o mnogim drugim projektima. I ja znam da ničega od toga ne bi bilo da nema direktne podrške predsednika Sija i, rekao bih, možda preterano, ali ne samo njegovog dobrog odnosa, već i njegove ljubavi prema Srbiji. Zato je vest o njegovoj želji da se sastanemo ponovo, da se ponovo vidimo, veoma značajno za Srbiju. Odnos dva naroda može da se oseti i vidi na svakom koraku, ističe Vučić, i dodaje da građani Srbije izuzetno cene, poštuju i vole i Kinu i kineski narod. Srbija je veoma zahvalna kineskom narodu, njenom rukovodstvu na čelu sa predsednikom Xi Jinpingom, na podršci koju pružaju Srbiji, našem narodu i građanima, kaže predsednik Srbije. Kineski ambasador zahvalio je predsedniku Vučiću i istakao da će preneti njegovu poruku predsedniku Kine odmah posle završetka sastanka. Što se tiče inicijative jedan pojas i jedan put, na primer, Srbija ne samo učestvuje, nego i podržava. Naprimer, ona navrlja kaže, železara je jedna sjajna saradnja između Kine i Srbije. Predsednik Srbije sastao se i sa predstavnicima kineske kompanije Ziyin, koji su preneli da su zainteresovani za učešće na tenderu za strateško partnerstvo u RTB u Bor i da imaju ozbiljne razvojne planove za tu kompaniju. Vučić je poručio da je kineska kompanija Ziyin dobrodošla na budućem tenderu, s obzirom na tradicionalno prijateljstvo dveju zemalja. Predstavnici Ziyin Mining Grupe ističu da imaju ozbiljne razvojne planove za kompaniju RTB Bor, ali i za ceo region, i dodaju da planiraju da ulože više stotina miliona dolara u modernizaciju proizvodnje i restrukturiranje kompanije, koja bi bila organizovana u skladu sa najvišim svetskim standardima.